Neverovatna prevara na internetu, lažni lek koji navodno spasava od pritiska i čak 9 bolesti nepoznatog porekla, navodno preporučuje ni manje ni više nego naš vrhunski kardiohirurg profesor dr. Miljko Ristić. Kako je reagovao na ovu reklamu i da li će zbog toga tužiti kompaniju? Kakve opasnosti vrebaju sa interneta? To sve pitamo profesora Ristića lično. On je moj gost ovoga jutra. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Kažite mi, profesore, pojavio se čak i vaš navodni intervju koji ste dali za list Medicinska gazeta, gde vi preporučujete preparat koji snižava krvni pritisak kod starih osoba, pomaže kod još 9 oboljenja, sve u svemu nešto što je idealno i što treba da kupe svi oni koji smatruju da taj lek može da im pomogne. Kakva je bila vaša reakcija? Ko vam je skrenuo pažnju na taj tekst? Pa, to je vest koja je izašla na ovim društvenim mrežama. Mislim, ja nemam nešto mnogo vremena da pratim te vesti, nešto iz medicine i nešto što me drugo interesuje, uključim i tražim tamo po internetu neku informaciju o nekim stvarima koje me zanimaju. I onda mi iznenadilo jedno jutro, jedan moj prijatelj me pitao za taj lek koji se reklamira, naravno ja ga preporučujem. Nisam shvatio to ozbiljno, nisam imao vremena, to rekao, ne znam, nisam nikada reklamirao leko, bilo koji lek koji je stvarno i dobar i tako dalje i tako dalje. A onda me posle zvao opet neki drugi prijatelj koji mi ponovio da je našao tu moju preporuku preko interneta ili Facebooka, da je već da leči 9 bolesti i za svaku tu bolest navode moje ime i prezime da ja to reklamiram. I naravno ja sam ušao u pročitu taj članak koji nije mali, koji je jako dugačak. I morao sam naravno da preduzim neke mere, da kažem da ova informacija nekako se spreči da se pojavljuje više u javnosti. Angažovao sam advokata da vidim u kojoj firmi se radi. Nije to bilo lako, znate. To je firma koja je registrovana negde u Islandu, u Reykjaviku. I kažem, to je malo nešto bilo čudno. I naravno, ja sam na tom Facebooku odgovorio da to nema nikakve veze sa mojom preporukom, niti taj lek preporučen, niti sam ikada u životu neki lek forsirao i zbog toga da sam bio plaćen od neke farmakološke kuće. A šta znate uopšte o ovom leku Carvyline? Kakav je to lek? Je to registrovan? Uopšte nisam ulazio u to. Aha, mi se to interesovalo. I tako se pokrenula ta akcija u javnosti da ja reklamiram taj lek, da on leči 9 bolesti. I onda su lekari koji su moji prijatelji i kolege rekli, pa znaš mi iko ti sam da ne postoji lek koji leči 9 bolesti. I naravno tu je krenula ta priča i ono što je važno i što bi ja preporučio gledaocima da ne nasedaju na takve informacije. Teško je to u ovoj eri kada ima raznih radnji koje su profitabilne za te neke firme koje naravno gledaju pre svega zaradu, da ako već kupuju neki lek koji nije preporučen od lekara, kada dođu u apoteku, pitaju prodavce u apoteci ko tamo već radi, da li je taj lek registrovan. Ne mogu se koristiti lekovi koji nisu registrovani i to je protivzakonito. Ali mogu da se prodaju? Pa mogu da se prodaju, zato što je možda registrovan u nekoj drugoj zemlji i tako dalje, pa će prodavac u apoteci dati pravu informaciju. Možda se taj lek nalazi kod nas na listi za registraciju, ali nije registrovan. Ali u principu pravilo je ne koristite lekove koje nisu registrovani u našoj zemlji. A za koga se onda oni prodaju, profesore? Pa znate kako je to, ono koriste moje ime, ime nekih drugih kolega i tako dalje, koji su malo u javnosti možda više prisutni. I onda, naravno, taj način stiču neku nezakonitu profit, ali nije ni bitna ni ta profit. Bitno je da li je pitanju taj lek koji može da naškodi, znate. Tako da... Tako je, to je i velika odgovornost. Vi ste ovdje, vi kažete, treba da budu oprezni. Ali bilo ko, niste vi bilo ko, znamo svi kakav ste stručnjak, i sad uzmete i pročita običan čovjek, što kažu, laik, pacijent, čovek koji ima problem, pročita vaš intervju, vidi vašu sliku, preporuku, pa on će da poveruje. Pa on sigurno, dosta njih je poverovalo. Dosta pacijenta, već dugo radim i tako dalje, koji dolaze kod mene na kontrolu. Oni, recimo, bio sam sa pacijentom dan, dva pre toga, koji ima hipertenziju. Pa kaže, što mi njih, kaže, doktore, niste prepisali ovaj lek koji reklamirate. Ali mislim da bi to trebalo da bude posao države naše,
da stupi, da kažem, mnogo ima reklame, samo za ove, nego da bilo neke lekove prirodni, ne znam i tako dalje. Pogotovo sada u eri pandemije mnogi su iskoristili i koriste priliku da zarade novac. Evo imate i ovaj Ivermectin. Ivermectin. Dobro, taj lek je negde registrovan, valjda ne registrovan, nego se koristi. On je registrovan za veterinarsku upotrebu, ali nije za ljude. Ali, eto, znate, te organizacije koje se bave tim prevarama, oni će naći i uvek će toga biti u javnosti. Kažite mi, ovaj Cardyline, je li on ima sad negde da se kupi? I gde se... Ja sam proverio, da vam kažem, u Agenciji za lekove našoj u državi Srbiji, taj lek nigde nije na listi da je registrovan, niti čeka na listu da se registruje. Onda sam pozvao tamo Ministarstvo zdravlja, jer Ministarstvo zdravlja isto može da da dozvolu da se neki lek koristi, ako je u suplement. Tako da za suplemente ne treba nekih mnogo dokaza, čak ni tamo. Znači, u našoj zemlji taj lek nigde nije registrovan u nadležnim državnim institucijama koji bi mogli da kažu, evo, taj lek je registrovan i uzimite ga iz tog i tog razloga. A gde ima da se kupi sada? Pa ja stvarno ne znam. Niste to problem, da li ima u apotekama, kako se prodaje to online? Pa to bi, to neko odeljenje za taj visoku tehnologiju kriminala, to su te društvene mreže. Mislim, ja nisam ni znao da postoji tako odeljenje kod nas u našoj državi. Evo, saznali ste na teži način. Da bi to bila njihova obaveza da reaguju na takve izjave, a da oni isto ne mogu provjeravati sve izjave doktora. Neke su merodane, neke nisu. Pa da, otkud znaju ljudi, jeste stvarno preporučili lek ili niste. A kažite mi, ko je sad nadležan za ovaj, da kažem, vaš slučaj? Kome ste vi prijavili to? Šta ste vi uradili? Mene je to stvarno pogodilo i bio sam zaprepašćen, znate. I onda sam mislio šta da radim, kako da to demantujem. I onda, naravno, to je skrenulo pažnju naše javnosti, da je reklamiran taj lek, pozvao sam advokata, koje mi je savjetio da prijavim toj agenciji našoj za lekove. I međutim, onda mi je advokat rekao da teško da tu ja mogu nešto da uradim. To mi nije bilo logično. Zašto? Logično je da vi prijavljujete nešto na nadležnoj državnoj instituciji, da ona reaguje i za ovaj slučaj i za neki drugi. Ja kažem, ja ne želim da tužim nekoga da bi zaradio, nego da bi skrenuo pažnju javnosti da vode računa, da samo uzimaju proverene lekove. A kažem, opet imao sam jednu neprijatnu situaciju ranije, pošto joj dugo već radim, da sam izgubio nekako poverenje u neke sudske procese. Sad da sad malo nešto širim priču. Imam neku verziju prema sudu, nikad nisam išao tamo osim jedan puta, kada mi je isto politika, naš dnevni list, koji je navodno kompetentan, isto oblatio na način da sam ja sprečio, ugrozio život pacijenta, mlađeg čoveka, i o tome su pisale novine, koji je skupio novac, humanitarne akcije i tako dalje, da ide u Beč na transplantaciju srca, znate. Te pacijente leže kod nas na klinici, 15 doktora, eminentnih docenata, profesora, otpusna lista, gde je on pregledan i decidirano piše da u njegovom slučaju nije indikovana transplantacija. Nešto mi ne možemo, nego ne treba. Nije u takvom stanju da je srce nešto malo ima oštećen organ. On ipak otišao u Beč, Cukerman, profesor, ga je operisao tamo, iako je dolazio u Beograd. Mi doktori pitali smo ga da li on postoji na spisku za transplantaciju srca. On je rekao, tako pacijenta nema. Međutim, posle 3-4 meseca pacijent je operisan i tako dalje i dobro je, što je najvažnije. I dobro, da, zbog toga ste izgubili. I naravno, u politici izašlo, stvarno, zapaženi članak, da ja, profesor Miko Ristić, sam ugrožio životnog pacijenta. Međutim, šta se ispostavilo? Da taj doktor, profesor Cuker, ono da spam njegovim, on je bio suspendovan na toj funkciji u Beču zato što je operisao mnogo stranaca, a od toga ima veliki profit. Ja sam izgubio taj spor. A kažite mi sada, evo, u ovom slučaju, ajde, vi kažete nećete da tužite zbog toga da biste nešto zaradili, ali mislim da negde ste možda i u obavezi zbog drugih ljudi koji su možda i naseli, koji su možda mogli da budu dovedeni u opasnost,
Dakle, kome se prijavljuje tako? Ko sada treba da odgovara? Evo, ja ću otići lično, da kažem, u tu našu agenciju ili kako se već zove, za taj tehnološki neki kriminal i kažem, zvanično ću podneti neku... Znamo li protiv koga? Znamo da nije... Pa eto, to je ta, ne znam ni kako se zove ta... U Turskoj. Jeste. Da, dobro, to je medicinska... Ali taj imaju advokat, on je pronašao na listi da ta organizacija reklamira te lek, negde sedište u Islandu. Eto, to je ta. Znate što je to isto interesantno? Da isti taj tekst, to je sad skinuto, oni su skinuli, ta agencija koja to reklamira preko mene, sa tog Facebooka, ali je isti taj tekst pustila na 5 imena raznih drugih doktora. Mislim, to je stvarno organizovani kriminal. Samo su promenili sliku i ime, u stvari. E, tako je. Da. Dobro. Mislim da je važno da prosto pokrenemo ovu temu. Koliko je inače, koliko može da bude opasno za ljudsko zdravlje da kupujemo, koristimo lekove koji nisu registrovani, opet koje možete da kupite, koje nam zvanično nisu preporučili lekari u bolnicama, nego smo pročitali na internetu. Znate da toga ima danas možda više nego ikad. Imate, nije baš... Jeste imali slučajeve da ste lečili pacijenta koji je, eto, pogrešnim korišćenjem, upotrebom pogrešnih suplemenata, lekova, došao u problem i onda završio kod vas? Nije, baš da kažem, nemoguće koristiti te neregistrovane lekove, ali to je potpuno iz nekog drugog razloga. Lek koji se kao novi pojavi, recimo, u nekim zemljama zapadne Evrope ili pa tamo mi se učimo tamo preporukama i novim metodama i novim antibioticama i drugim lekovima, upotrebljava se u tim zemljama, ali procedura u našoj zemlji da se i kod nas registruje, recimo, traje duže 3 meseca ili par meseci, a pacijentu je taj lek neophodan, znate. Evo onda, ja kao direktor kliničkog centra sam nekoliko puta potpisao, naravno, uz merodavno obrazloženje da taj lek koristan je sa navodima, referencama iz naučno-istraživačkih časopisa radova, da bi premostili ipak taj lek koji ne može da čeka na upotrebu do pacijenta kome je neophodno. Tako da s toga ima, ali ovo što se događa preko sredstava informisanja, kažem, to je stvarno, mora se stati put na tome. Ovde se lekovi registruju preko mišljenja farmakoloških katedri i na Vojno-medicinskoj akademiji i u Medicinskoj fakultetu u Beogradu. I onda, naravno, kad dobijete merodavno mišljenje o komplikacijama, imamo pravo i da ga ne registrujemo ako naši stručnjaci ne daju neko zeleno svetlo da se taj lek nađe u redovnoj upotrebi. A inače, komplikacije nisu imali prilike da... Kažem, evo, taj pacijent je boleo zato što je uzimao lek koji nije dozvoljen. Kažete mi, da li smo, da pređemo sada na koronu i posledice, da li nas stvara utisak da je oko nas dosta ljudi koji su ili doživjeli infarkt ili su umrli od srca? Šta vi kažete kao lekar? Vidite, ja dugo radim ovo posao. Pogotovo mladih. Kao student... Mi smo učili da angina pectoris, koja je tako jedna broj jedan od kardiovaskularnih obolenja u našoj zemlji, uglavnom pogađa starije ljude. Šta je to, recimo, 50, 60, 70 godine. Međutim, najranije po starosti pacijenta koga se ima operisao ima samo 25 godina, znate. A od 25. do 30. bilo ih u toj nekoj mojej karijeri sigurno 100. A od 30. do 40. godine 1000. Prema tome, očito da neka statistika je neumoljiva da angina pectoris napada nema pravila. Najranije po starosti je lečeno angina pectoris dete negde u nekoj azijskoj zemlji koji ima samo 6 godina. Ali to su ekstremi, mislim, nije to. Ali ovo u našoj zemlji, pošto mi smo u Evropi, ja to stalno govorim i ponavljam, na drugom mestu po broju obolelih od kardiovaskularnih obolenja, i umiranje od kardiovaskularnih obolenja. A kažite mi, je se nešto... To su samo jedan konkretan podatak. Znači, od srca godišnje umire u našoj zemlji Srbiji 55% od ukupnog broja umrli da se ubrajaju sve bolesti, maligne i druge, i treće, i ortopedske, i neke druge. Tako da, ali tu mislim da je krajnje vreme da se preduzmu neke veoma konkretne i praktične mere
da se deca u školi edukuju i zbog toga, zbog ovih kardiovaskularnih obolenja i zbog neke druge edukacije u pogledu medicine, vakcinacija i tako dalje, i tako dalje. A kažite mi, da li kada govorimo o tom porastu takvih oboljenja, da li ste primetili neki porast od kada je počela korona u poslednje dve godine? Zato što, složit ćete se, videli smo ne mali broj natpisa i poznatih ličnosti koji su i mladih poznatih ličnosti i sportista, dakle, koji su preminuli od srca. Čuli smo u našoj okolini da iznenadan taj infarkt, rekao bi čovek, jak je, zdrav je, mlad je, otkud sad da se tako nešto desi. Sigurno da postoji jedan porast kardiovaskularnih obolenja zbog korone kao uzroka infarkta i bolesti miokarda, odnosno srčanog mišića koji daje snagu u radu srca. To je veoma jasno pokazano, pošto iz iskustva ove dve godine koliko traje pandemija, virus ove korone napada krvne sudove i šta je rezultat tog napada? To je zgrušavanje krvi u krvnim sudovima. E sad, ako je to negde periferija, ruka, svaki deo tela nam je važan. Ali kada napadne srce, izaziva sliku klasičnog infarkta. Nema tih mnogo pacijenata. Pre svega, ovaj virus, on je respiratorna bolest, ali napada i krvne sudove, a srce, kažem, i pluća su ipak neki jedinstveni sistem. I sigurno da postoji, neću reći veliki broj, ne mogu tačno da kažem, ne postoji baš podaci koliko je taj procenat srčanih obolenja porastao u odnosu na viruse. Kaže, evo, u Nemačkoj, samo da šta su pokazali istraživanje, 78% ljudi koji su preležali koronavirus ima oštećenje srčanog mišića, a čak 30% oštećenja zahtevaju terapiju. To je baš veliki broj. Pa to meni ovako deluje mnogo, više nego što jeste, ali moramo verovati. Pa u Srbiji nemamo ni jedan rad koji bi se odnosio na to. Sigurno će izaći radova. Prvi rad o dejstvu virusa i na drugi organe pokazali su kolegi iz Niša sa otorinolaringologije. To je već prvih meseci bilo da virus korone oštećuje taj slušni aparat. Srce sigurno oštećuje, ali koliko, da li je to 10 ili 50%, mislim da bi morali da imamo neke naučne konkretne podatke. Ali evo i na što se žale ljudi koji su preležali koronu, pa kada pominjemo sad taj post-covid sindrom, kratak dah, zamaranje, lupanje srca. Koliko se ljudi javlja sa takvim tegobama nakon preležavanja? Javljaju se, evo, iz nekog mog iskustva, na mesečnom nivou sigurno imeno 5 do 10 pacijenata koji nikada nisu bili bolesni od srca i krvnih sudova. Oni se žale na malaksalo, slabost, taj kratak dah. Postoje dve stvari na našem srčanom aparatu na koje virus utiče. To su krvni sudovi. Kad dođe do zgrušavanja krvnih sudova, to je klasičan infarkt u manjem ili težem obliku. I druga stvar, virus napada sam srčani mišić. To je potpuno nezavisna struktura od krvnih sudova. Jer bilo je mi to obolenje srca koje napada virus u te mišiće, zovemo miokarditis. Miokarditis je registriran kao uzrok srčanih obolenja, ne tako retko i pre ovoga virusa, i glavni uzročnik je bio taj Coxsackie, neki drugi virus. Tako da to nije ništa novo. Evo ga sad neki novi virus i on napada srce. E sad sigurno će tu u narednih par meseci izaći radovi u procentima koji će pokazati o toliko i toliko obolelih. Srčani mišić je zahvaćen, da li u 78, koliko ste sada rekli, u Nemačkoj posto, ili je to neka druga cifra. Da, kaže, evo, sve više 20-godišnjaka koji su preležali COVID traži pomoć kardiologa zbog povišenog pritiska da bi se ustanovilo da su tokom zaraze imali upalu srčanog mišića ili maramicu. Od novih, pod znacima navoda kardioloških pacijenata koji dožive infarkt miokarda, 60% njih je bilo prethodno žrtva infekcije koronom. A ti koji dođu, koje ste pomenuli da dođu sa tim post-covid sindromom, jesu li to stariji, mlađi, ima li pravila? Ne, nema pravila. Kažem, tu naprotiv, mislim da čak mlađi su tu upadaju oči, jer nisu bili bolesni od srca pre covida, a onda posle toga nedeljama se žale na slabost, malaksalost, a to je posledica oštećenja tog miokarda. Miokard daje snagu.
I njima se savjeta, pogotovo sportistima, da ne počinju da se bave i suviše rano sportom. To im je neki profesionalna neka aktivnost. Nakon prelažene korone, mislite? Preporuke su da ti pacijenti koji se žale na slabost i malaksalost, koji se bave sportom, najmanje 3 meseca ne treniraju. A to se lako kontroliše ultrazvučnim aparatom i izmerimo tačno snagu srčnog mišića. To je neki parametar koji se zove ekcijna frakcija, koji iznosi normalno 55% do 65%. Ako je manje od 55, evidentno i konkretno dokazano, je li na osnovu merenja koje su medicinski uvedene u praćenje srčnih pacijenata, dokaz da je srce oslabilo i treba pauzirati sa trenizom. Je li to onda odgovor na pitanje koliko vremena srcu treba da se oporavi od korone? Je li to 3 meseca? 3 meseca sigurno. Ako ima čovjek te gobe, znate. Sad ne možemo sve koji su... Dobro. Imate velike razlike u težini kliničke slike. Neki su laki i kod kuće se leče, naravno. Ali pacijenti koji leže u bolnici, na njih treba obratiti posebnu pažnju. Njima se zakazuju pregledi. Na koliko? Da li na mesec, da li kako rekao koji ih je lečio, proceni kada je najbolje proceniti dalju kontrolu tih pacijenata. A kako da procenimo nakon preležalne korone da je vreme da se obratimo lekaru? Koliki to zamor treba da bude? Šta treba da nam se svakodnevno dešava da shvatimo da je vreme? Rutinski se pacijent koji se otpusti iz bolnice zakaže kontrola najkasnije za mesec dana. A sve to je procena lekara koje ga vodio, da li po godinama starosti ili neki drugi parametar. On proceni da li će biti kontrola možda za 2 dana, 7 dana, ali uobičajeno da bude kontrola za mesec dana. I dalje, u zavisnosti od stanja posle tih mesec dana. Kažite mi, jeste li se bavili uopšte time, da li postoje neka istraživanja koliko vakcina može da utiče na problem sa srcem, na zdravo srce, na one koji već imaju probleme? Kakav je uticaj vakcina? Evo, samo da vam kažem jedan novi podatak za ovaj virus Omikron koji se javio. Evo, danas je izašla vest da niko nije umro od te bolesti. I to su već i ovi južnoafrički lekari objavili na početku, pošto on potiče iz Južne Afrike, da taj virus se brže prenosi nego ovaj osnovni COVID virus, ali je težina bolesti mnogo, mnogo lakša. Da, izgleda da nije jače, što je dobro, da. Tako da mislim da, kao i sve druge bolesti, one negde izazivaju laku kliničku sliku, negde težu, neko, nažalost, letalno završi. A vakcine? A vakcine... Dakle, da li postoji neko istraživanje? Da, ima obaveštenje za ovaj virus, da je izjavio taj ministar zdravlja Južnoafričke republike, da vakcina koja postoji sada za ovaj osnovni COVID, da li ima ovaj 5. soj virusa, znači razlikuje se od 4., 3., 2. i 1. soja, vakcina pomaže i štiti od... Od korone. A kako utiče na srce? Od ovoga omikrona. E, sada nemamo podatke... Jer smo imali priču, sećate se, oko AstraZeneca, krvnih ugrušaka. To je bilo veoma opasno, da kažem. AstraZeneca, ta vakcina izazivala trombozu krvnih sudova u plućima. I onda ona je bila obustavljena na 2 ili 3 nedelje, prekinuto davanje AstraZeneca, ali se posle nekog istraživanja pokazalo da ipak nije to, da su to bile nešto neke lažne vesti, ali sigurno da je ta vakcina kod jednog broja ljudi dovela do zgrušavanja krvnih sudova u plućima. E sad, da li, ko će to da... Vjerojatno firma radi, da Radoje, koja pravi tu vakcinu. Tako da, neko, ja sam, neću sad da budem anti-reklamer za AstraZeneca, nekako sam skeptičan ako treba da se primi ta vakcina. Da, zbog toga što se to desi. Ja stvarno nisam našao nigde da je neko umro od vakcine, znate. Dobro. I pretpostavljam da će se i raditi ta neka istraživanja kada govorimo o uticaju na srce. Šta vi preporučate kardiovaskularnim bolesnicima da se vakcinišu? Pa nema tu, da kažem, kontraindikacije. Nema. Ne, to apsolutno. I za starije osobe, pre svega, pošto njihov imunitet je slabiji. Ali, kažem, ja bih volio da nađem neki rad koji će kazati, evo, završilo je toliko i toliko ljudi koji su vakcinisali što su umrli od srca. To ne postoji. Jeste tražili tako, brat? Pa imate ova bolest, korona, ona, kažem, daje 173 simptoma, ali to je kod pacijenta koji su obolili. E sad, verovatno, ili ipak, mi kad damo vakcinu, u stvari zarazimo
pacijenta, ali to je pod nekom strogom kontrolom, ne računamo da će neko od njih završiti letalno. Tako da ne mogu sad odgovoriti na pitanje o da li je neko umro od vakcine, ali ja koliko znam nije. Eto. Da, nisam vas ne pitala da li je umro od vakcine, nego da li je neko imao problem sa srcem. Da. I da li se rade takva istraživanja i tako dalje. Kažite mi koliko je opasno što smo u proteklom ovom periodu od kako traje korona i pandemija odustajali od redovnih pregleda srca i pluća. Nisam nešto sigurna da smo bili baš revnosni u tome i pre svega ovoga. Koliko sada to otežava situaciju kod ljudi koji imaju problem? Koliko je opasno? Pa da budem iskren, tu su pacijenti, možda je gruba reč, ovi koji boluju od drugih bolesti, ne samo srčanih, zapostavljeni. Da. Mislim, nije možda prava reč, ali u ovom trenutku ne pada mi nikakva druga reč na misao. Zato što apsolutno, recimo, i broj operacija na srcu i uopšte drugim organima je smanjen. On je smanjen čak za 50% u odnosu na neki prethodni period od korona. Mi imamo na dedinju gde ja trenutno radim epidemiologa koji dolazi svakog ponedeljka i mi se konsultujemo sa epidemiologom i bukvalno pitamo koliko u procentualno gledano možemo da radimo. Da li 100% ranijeg posla, koliko smo imali pacijenata? Ne. Mi smo sada u ovih zadnjih nekoliko dana dobili odobrenje da možemo da radimo te redovne operacije u oko 60% pacijenata. Je stvar u tome da ne mogu pacijenti sada u četvorokrevetnoj sobi da leže svih četvora, nego to je jedan ili dva. Znači, automatski ste propilovili posao, ne zato što nećemo da radimo, nego jednostavno epidemiološka situacija nam nalaže da broj ulazaka u bolnicu, boravka sa nekim drugim pacijentom u sobi koji nije evidentno zaražen, nema simptoma, ali ipak posle par dana zakaže se da je u toj sobi bio jedan koji je bio inficiran virusom i onda naravno ta epidemija se širi na samu sobu, a i na kasnije pacijente koji su bili preko zaraženih i oni zaraženi od ove korone. Tako da mislim da recimo što se tiče kardiovaskularnih bolesti, da će se tu značajno poboljšati broj pregleda i operacija i dijagnostičke procedure sa otvaranjem Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje 2. Tu stvarno bit će mogućnosti. Evo, ako poredite, Dedinje je uradilo prošle godine, pre ove korone, 2500 operacija na srcu. Ove godine bit će urađeno negde oko 1500. Znači, veliki je to broj koji čeka, odlaže se operacija, sve to pod kontrolom. Ti pacijenti se pozivaju redovno da dođu da provere da li se pogoršalo stanje. Naravno, oni moraju biti primljeni kao što i primljeno i operišeno. Znate šta sam htjela da vas pitam za kraj? Kao vrhunskog kardiohirurga, da li postoji lek za slomljeno srce i lečite li vi to? Pa da vam kažem, slomljeno srce nije samo to je više onako bilo neuzvraćena ljubav i neka pažnja. Bol, duševna to kad na srce boli. Kako se to leči? Ali to je jedan hormonski poremećaj, stvarno koji dovodi do i može da se letalno završi sa tom dijagnozom umro zbog slomljenog srca. To nije mnogo poznato u našoj javnosti, ali to su fiziolozi, patofiziolozi jasno objasnili na osnovu nekih hormonskih poremećaja. Koji utiču onda indirektno? Koji utiču na rad. Znate kako, jedan od tih jačih hormona to je adrenalin. I onda kad se uzbudi čovjek ili je preterana radost ili tuga, taj adrenalin on pravi velike probleme sa hipertenzijom, sa spazmom krvnih sudova srca, sa spazmom bubrežnih arterija. Taj pacijent može da završi na hemodijalizi, a može, nažalost, i od srčanih tegoba koje nikada nije imao u tom stresu slomljenog srca i također da završi letalno. Koliko imate vi takvih pacijenata? Pa ja kažem, nije tome, to bi sada... Sindrom slomljenog srca da lečite. Ali to kad uđete na sajtove, vidjet ćete tu stvarno. Nije to priča, evo, emotivan, pa tako je u prirodi gen, ja raduje se, pa u toj radovanju... Ili je tužan, boli ga srce. Ali pre svega da je tužan, da. Da.
Tako da taj sindrom slomljeno srce, stvarno to je jedno patološko stanje. Nije to samo, evo, slomljeno srce, naravno uvek kad je to letali neki ishod u porodici ili prijatelji, ali ima bukvalno organske podloge da ta dijagnoza se uvrsti u dijagnoze bolesti srce među ostalim dijagnozama koje su klasične, angina pectoris, bolest zalista, korođene srčane mane. Trebalo bi uvrstiti i slomljeno srce stvarno kao jednu veoma upipljivu kategoriju oboljenja srčanog mišića. Dakle, treba ozbiljno shvatiti kad nas boli srce. Najozbiljnije, da. Dobro. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu. Hvala i vama.